Siniša Mali, ministar financija, gost jutarnjeg programa. Siniša, dobro jutro. Dobro jutro, hvala na pozivu. Šta su novosti kada su naši građani u pitanju? Čula sam neke lepe vesti i to me raduje. Nekako vi ste ovaj gost meni s tim lepim stvarima i to je malo retko s ovim danima koji su onako turbulentni. Pa dobro, ali naša ekonomija dobro stoji. Dakle, to je moja najvažnija poruka za vaše gledaoce, za građane Srbije. Dakle, bez obzira na velike globalne izazove, bez obzira na regionalne probleme, dakle, 2020. na kraju krajeva to traje kada je krenula korona, ako sećate, pa onda energetska kriza, konflikt u Ukrajini i tako dalje. Bez obzira na sve to, naša ekonomija dobro stoji. I ja sam za danas imao ideju da govorim o dve teme. Jedno su penzije, drugo je minimalna zarada, odnosno plate. Po meni dve najvažnije teme za građane Srbije, dakle nešto što utiče na njihov životni standard. I obe teme su dobre, dakle pozitivne i na molbu predsjednika Aleksandra Vučića vlada je pronašla način da uvećane penzije za narednu godinu isplati ne od 1. januara, kao što je bilo najavljeno, već od 1. decembra. I to je sjajna veza naše najstarije sugrađane. Dakle, mi čekamo još dva podatka naredne nedelje. Dolaze podaci o visini zarade iz maja meseca, prve nedelje septembra, o nominalnom BDP-u, ali bez obzira mi sada već znamo da će povećanje penzija za narednu godinu biti 10,8, 10,9, možda čak i 11%. I dakle, ne od 1. januara, već od 1. decembra. I to je sjajna vest za naše penzionere. Pokazuje i dokazuje dakle, da sprovodimo jednu kontinuiranu politiku koja je upravo usmerena na podizanje životnog standarda naših najstarijih sugrađana. Jednu veliku zahvalnost, naravno, našim penzionerima. To su ljudi koji su stvorili ovu državu. Dakle, velika zahvalnost na tome što su sve uradili u svojoj karijeri. Ovo je način da im na neki način mi to vratimo. Ako pogledate proteklih, recimo, samo dve godine, dakle, 2023. 2024. penzije su u proseku u Srbiji povećane za 56%. Dakle, sa ovim povećanjem, sada neka bude 10,8 do 11%, dakle, još više ćemo povećati taj, da kažem, životni standard i realan dohodak koji našim penzionerima ostaje. Podsjetit ću sve građane, 2012. godine prosečna penzija u Srbiji bila je 202 evra. 202 evra. Danas je 390 evra. U proseku, sa ovim povećanjem, mi idemo na preko 430 evra. Dakle, to su ogromne promene. To je ogroman, da kažem, pozitivan doprinos njihovom životnom standardu. Pri tome, penzije su bezbedne, sve je stabilno i kao što vidite, iz godine u godinu mi ih povećavamo. 2012. godine, da podsjetim ponovo samo vaše gledalce, dakle, prethodna vlast je na računu imala budžeta 70 miliona evra. Samo tog meseca, u junu mesecu 2012. trebalo je 350 miliona da se isplate penzije. Dakle, ni za penzije nisu imali. Ne samo što su bile niske penzije, bile su nesigurne, nebezbedne, nije bilo novca za njihovu isplatu. Dakle, sada sa stabilnom jednom politikom, sa jasnim pravcem kojim idemo, dakle, sa svim pokazateljima koji su pozitivni, dakle, za naše najstarije sugrađane, sjajna vest, dakle, od 1. decembra ide još jedno povećanje penzija od 10,8 do 11% i upravo na molbu predsjednika Aleksandra Vučića. Tako da je to, kažem, sjajna vest. Imajte u vidu, dakle, ove godine su penzije povećane 14,8%, prosek inflacije je 4,5, 4,6. Sljedeće godine projektovana inflacija je 3,5%. Dakle, ovo povećanje od 11% je opet daleko iznad nivoa inflacije. To je veoma važno. Dakle, u realnom iznosu čuvamo i podižemo životni standard naših najstarijih sugrađana. Tako da je to prva vest koja mi je veoma važna i još je jednom velika zahvalnost našim najstarijim sugrađanima, našim penzionerima i mi ćemo sa ovom politikom nastaviti u budućnosti. Druga važna vest mi je razgovori koje već evo desetak dana vodimo oko minimalne zarade, visine minimalne zarade za narednu godinu, zajedno sa sindikatima, zajedno sa predstavnicima poslodavaca u okviru Socijalno-ekonomskog saveta. Mi smo juče imali sednicu kolegijuma SES-a, dakle Socijalno-ekonomskog saveta, i nikada ti Jovana sastanci nisu laki, dakle imate suprotstavljene stavove poslodavaca, sindikata,
ali nekako mi se čini da smo baš juče imali jedan sjajan razgovor, jednu sjajnu dinamiku razgovora, veoma konstruktivan razgovor i da polako ali sigurno dolazimo i do nekog predloga i rešenja za narednu godinu. Da bi građani Srbije znali kada govorite o minimalnoj zaradi, zašto je ona važna? Prvo, imate određeni broj ljudi koji dalje prima minimalnu zaradu. Ono što je važno, nikada manji. Dakle, mi na sadašnji broj zaposlenih od 2 miliona 360 hiljada ljudi koji radi u Srbiji plaća poreze, plaća doprinose. To je inače najveći broj zaposlenih ikada u Srbiji na ovaj broj stanovnika. Dakle, imate negde 114 hiljada ljudi koji primaju minimalnu zaradu. Dakle, manje od 5%. I to se smanjuje iz godine u godinu kako nam ekonomija raste, kako nam privreda raste i to je dobro. Ali i dalje je to veliki broj. Dakle, i zato hoćemo i bavimo se svake godine upravo povećanjem te minimalne zarade. I s druge strane, minimalna zarada utiče na prosečnu zaradu. I onda kako vam raste minimalna, tako vam rastu i ostale zarade. Osim informacije koju sam sad malo predao, dakle da imamo punu zaposlenost, nikada veći broj zaposlenih. Dakle, upravo ta druga informacija oko prosečnih plata je veoma važna. Mislim da sam o tome i kod vas pričao pre desetak dana. Dakle, prvi put smo u maju mesecu prešli taj nivo od 100.000 dinara kada je prosečna plata u Srbiji u pitanju. 100.170 dinara, da budem precizan. To je negde 855 evra. Poređenja radi, dakle, prosečna zarada 2012. godine bila je 329 evra, dakle, sada smo daleko iznad tog nivoa i u dinamici smo obećanja koje smo dali do decembra naredne godine, prosečna zarada u Srbiji biće preko 1000 evra, do decembra 2027. godine prosečna zarada biće preko 1400 evra. Dakle, potpuno smo u dinamici, kao i malo pre za penzije, kada sam rekao da idemo 11% gore ili negde oko 11% gore. Dakle, tu smo potpuno u dinamici da do kraja 2027. godine budemo na 650 evra prosečnu penziju. Sve je realno. Dakle, ništa, kada je ekonomija u pitanju, s jedne strane, dobro što su egzaktne cifre, s druge strane, nikada se nismo igrali sa našom ekonomskom politikom i uvijek je sve bilo realno, tako da možete sve da isplatite vaše obaveze u dinar, u dan, nikada ne kasnimo i to je veoma važno. Dakle, zaposlenost nam je rekordno visoka. Nezaposlenost rekordno niska, 9,4%. Poređenja radi, nezaposlenost 2012. godine bila je čak 25,9%. Dakle, od 2008. do 2012. pola miliona ljudi je ostalo bez posla, samo da vas podsjetim. Dakle, to je bio period kad sam ja završao fakultet, nisi mogao da nađeš posao, nema šanse. To je bila katastrofa jedna. U međuvremenu od 2012. dakle, do danas, preko 550 hiljada ljudi je pronašlo posao. Dakle, otvaraju se fabrike, stvari se menjaju na bolje i tako dalje. Tako da imamo rekordno visoku zaposlenost, rekordno nisku nezaposlenost, plate nikada veće. Ovo crveno ovde, kao što vidite, je Srbija, rast BDP-a u prvoj polovini ove godine 4,5%. Iza nas Španija, Francuska, Nemačka, Kipar, Slovenija, sve ostale zemlje. Dakle, još pristižu podaci u Evropski zavod za statistiku, ali za sada naša Srbija je prva. I bit će verovatno prva, druga, treća kada svi podaci budu pristigli. Veoma važna vest, dakle, uprkos globalnim izazovima, uprkos svim mogućim problemima u regionu, u svetu, u Evropi, naša ekonomija i dalje raste, što pokazuje ispravnost ekonomske politike u smislu ulaganja u izgradnju škola, bolnica, u našu energetiku, u zelenu agendu, u autoputeve, u brze pruge, jel tako?
postaje vaša ekonomija konkurentnija, atraktivnija. Tako privlačite nove investitore, otvaraju se nove fabrike, samim tim raste zaposlenost, samim tim rastu plate, samim tim raste prihod u budžetu od poreza i doprinosa i onda ponovo imate novac da investirate u puteve, u škole, u obrazovanje, u podizanje plata, podizanje penzije i tako dalje. I mi smo taj, da kažem, ciklus, već u taj ciklus smo ušli, to je za nas veoma važno. I sada, u tom okruženju, dakle, mi pregovaramo o podizanju, odnosno povećanju minimalne zarade za narednu godinu. Dakle, svi ovi podaci su u stvari podaci i parametri koji utiču na visinu minimalne zarade. Zaboravio sam jedan, to je produktivnost rada, koja je za prvih 6 mjeseci nekde oko 3,9%. Dakle, pozitivna je, što znači da i podizanje minimalne zarade neće imati uticaja na inflatorna očekivanja. Dakle, sad malo ulazim u detalje, ali nije ni važno. Ali mi je važno da građani Srbije vide da veoma precizno, veoma pažljivo, odgovorno pristupamo i ovome. I sad smo došli do toga da poslodavci imaju njihova ideja, njihove predloge za podizanje minimalca do nekih 8%. Za narednu godinu, to se zasniva na projekciji rasta BDP-a 4,2% naredne godine plus inflacija oko 3%, dakle nekih 7,2% do 8%. S druge strane, predstavnici sindikata su imali zahtev da se podizanje minimalne zarade bude ne manje od 30%. Ali ima jedan podatak koji je veoma važan i mi smo o tome još 2018-2019. pričali, a to je da pokušamo da izjednačimo minimalnu zaradu sa minimalnom potrošačkom korpom. I to je bila glavna tema juče na kolegijumu. Minimalna potrošačka korpa za maj, dakle to je poslednji podatak, je 53.000 dinara 518. Za mjesec dana. Za mjesec dana, jeste. A to je za tročlanu porodicu i tako dalje. Inače, nemate nigde obavezu da izjednačavate minimalnu zaradu i minimalnu potrošačku korpu, pošto je minimalna potrošačka korpa više statistički podatak, dakle. Ali, prihvatili smo taj razgovor sa sindikatima. 2012. godine, da znate, pokrivenost potrošačke korpe sa minimalnom zaradom bila je samo 61,5%. Danas je 87,5%. I šta je tema razgovora bila, i to mi je najvažnija poruka za vaše gledalce danas, dakle, ostalo je da vidimo da li postoji mogućnost da to obećanje koje smo dali i taj dijalog koji smo uspostavili napravimo i realizujemo na takav način da uspemo da podignemo minimalnu zaradu na nivo minimalne potrošačke korpe iz maja meseca. To je nekih, da znate, preko 13%. Dakle, ne postoji ekonomsko opravdanje za to ako tako gledate, ali gledamo da u uslovima ogromne krize, svih ovih problema, vidite, napada na Srbiju i ostalo, to bi bila vrhunska stvar. Jer neće biti ono kao podignuta je minimalna zarada, jest, ali standard je otežan sada, sad je sve skuplje. Iako samo da vam kažem, dakle, minimalna potrošačka korpa se odnosi na tročlanu porodicu, dakle, a minimalna zarada je za jednog, tako da kada biste množili sa tri, dobili ste drugačiji rezultat, ali niko o tome ne priča, nikome nije to interesantno, bar ovima koji su iz opozicije. Ali šta sam htio da vam kažem samo? Ako uspemo to da uradimo, mi ćemo sada za vikend u Ministarstvu financija, dakle, raditi detaljne analize da li to možemo ili ne možemo. Dogovor je da u ponedjeljak sednemo ponovo sa predstavnicima sindikata i da u sredu 28. avgusta, dakle, napravimo sednicu SES-a, gde bismo i doneli konačnu odluku. Ovo mi je važno da napomenem. Dakle, ako to uspemo da uradimo, to je preko 13% povećanje minimalne zarade. Daleko iznad nivoa inflacije koji je 3,5% za narednu godinu. Dakle, opet u realnom iznosu povećamo minimalnu zaradu. Inače, kada smo već u brojkama, od 2020. kada je krenula kriza, do danas, dakle, do 2024. godine, minimalna zarada je u nominalnom iznosu povećana 74,5%. Minus, da oduzmete koliko je kumulativna inflacija bila, 39%, dolazite do povećanja minimalne zarade u realnom iznosu za ove 4 godine od 25,5%. Dakle, u realnom iznosu. Što samo pokazuje da stvarno ozbiljno se trudimo da podižemo tu lestvicu, tu minimalnu zaradu, upravo prevashodno, rekao bih, iz razloga da utičemo na prosečnu zaradu i da nam jednostavno životni standard građana ide gore. Što mi je ovo važno? Dakle, ako uspemo to da uradimo, pri čemu obećanje koje smo dali poslodavcima? Jel znate, ako podižete minimalnu zaradu puno, postoji mogućnost da oni koji ne mogu to da plate i da krenu da otpuštaju ljude. Tačno. Dakle, i zato je vrlo važno da balansirate pažljivo i jedno i drugo.
ono što ćemo mi da uradimo, ako i uspemo da povećamo, ja ne znam koliko će na kraju biti minimalna zarada, ali daleko iznad, da kažem, realnih pokazatelja, mi ćemo izaći sa predlogom prema poslodavcima da kompenzujemo deo tog povećanja Dobro. Kroz povećanje neoporezivog dela dohotka, što je veoma važno s druge strane, jer taj neoporezivi deo dohotka, dakle deo zarade vaše koji se ne oporezuje. I onda ste vi kao poslodavac... Faktički prvo, slobođeni ono što biste davali državi. Tako je. Upravo to. Tako da ako to uspemo da uradimo, opet je država preuzela najveći teret, da kažem, toga na sebe, ali nije važno. Imamo prostor ili radimo na tome da nađemo prostor kako bi upravo građani osetili boljitak ovog napretka i to je upravo politika koju sprovodimo iz godine u godinu. Ono što je interesantno, ako vidite, nekako uvek je bio predlog poslodavaca, pa predlog sindikata, pa nekako država donese odluku. Ako uspemo ovo da uradimo kako treba, što je možda najvažnije za sve nas, onda to više neće biti odluka vlade, nego će biti predlog socijalno-ekonomskog saveta. Rezultat dijaloga između predstavnika sindikata, predstavnika poslodavaca i predstavnika države. Ne odluka države kao što je pre bilo, pa ako se neko ne dogovori. To bi mnogo značilo. Ja sam to juče napomenuo nekoliko puta. Malo pre ste vi imali razne razgovore, vidite i sami kakav je pritisak i na Srbiju i na predsednika i sve ostalo. Da pokažemo složnost, da pokažemo jedinstvo kada je ta tema u pitanju, da kažemo da, mi smo uspeli da uz veliki deo kompromisa sa svih strana napravimo zajednički imenitelj, minimalni, iza kojeg svi stojimo i mi kao država, i mi kao predstavnici sindikata, i mi kao predstavnici poslodavaca. Ako to uspemo da uradimo, mi smo onda pobedili i to mi je baš bi bio veliki uspeh za sve nas i pokazao i koliko se Srbija i koliko smo se mi promenili. Dakle, razgovori teku, to mi je važno, mislim da ćemo biti svi konstruktivni i da će to sve izaći na dobro. A to su sindikati, koji sindikati? To su vam sindikati Nezavisnost i Samostalni sindikat, dakle dva reprezentativna sindikata Srbije koji su i članovi socijalno-ekonomskog saveta. To me interesuje. A Unija poslodavaca, s druge strane, je predstavnik poslodavaca i imate predstavnike države, prevashodno Ministarstvo za socijalni rad i Ministarstvo financija. Tako da, to su mi dve veoma, veoma važne vesti, povećanje plata, povećanje minimalne zarade koje utiče na povećanje prosečne zarade, puna zaposlenost, rast, pozitivan rast BDP-a. I penzije. Dakle, penzije, malo pre sam i rekao to, da strane direktne investicije nikada veće, dakle nekih 16% su veće u ovom periodu, odnosno na isti period prošle godine, a prošle godine su bile rekordne. Tako da sa te strane, hoću da kažem građanima Srbije, kada je naša ekonomija u pitanju, za sada nemojte da brinete, dakle nema razloga za brigu, uprkos problema sa kojima se suočava cela Evropa i ceo svet. Vodimo račun o svemu, ovo su lepi podaci, ovo su lepe vesti i radujem se još novim lepim vestima u danima koji dolaze. Jednom mesečno, Siniša, moramo da otvorimo za vas rubriku za lepe vesti. Dobro, nije ovo jednostavno da vam kažem, ali ovo je uspeh svih građana. Ovo je uspeh svih građana. Znate, kada vi dođete u mogućnost da razgovarate o tome da imate ponovo dvocifreno povećanje penzije. Ove godine je bilo 14,8, pa da vidimo sledeće godine, kažem, negde oko 11. Pa to su stvari koje nikada kod nas nisu bile. Ako govorite o povećanju minimalne zarade, opet dva puta dvocifreno. 17,8% je bilo povećanje minimalne zarade ove godine. 17,8, daleko iznad nivoa inflacije. Sledeće godine, ako uspemo ovo, preko 13%. Dakle, opet idete s dvocifrenim povećanjem. To se, ja se bar ne sećam, u istoriji naše zemlje nije desilo i to su veoma velike, važne vesti i zajednički uspeh svih građana Srbije. Hvala puno. Ministar financija Siniša Mali bio gost jutarnjeg programa.